Dugo mi je trebalo da se odlučim na ovaj korak, da nekome ispričam celu priču šta mi se u stvari desilo. Ali to sam odlučila zbog onih devojaka koji bi mogli da budu u mojoj situaciji, a kojima stvarno to nikako ne želim. Čak ni najgorem neprijatelju ne bi poželjela ove neke trenutke koje sam ja proživjela. Sve je počelo jednog leta, između moje 2. i 3. godine. Tražila sam posao da bi skupila pare za svoju ekskurziju i pomogla svojima. Išla sam na bezbroj razgovora i uvek su me odbijali. Jednog dana, isto je bilo tako, išla sam na neki razgovor, opet su me odbili. A u autobusu vraćala sam se kući i pozvala sam drugaricu da je javim. Objasnila sam joj sve, kako nikako ne mogu da nađem posao, ne znam više šta da radim. I prekinula smo razgovor i nakon toga obratila mi se jedna žena. Žena koja je sedela pored mene u autobusu, izgledala je sasvim normalno. Predložila mi je jedan posao. Rekla je da mi ne treba ni poznavanje stranog jezika, ni apsolutno ništa. Jednostavno da znam najosnovnije stvari vezano za kompjutere i rekla mi je da je dovoljno samo da budem lepa. Ja to uopšte nisam shvatila kao neku opasnost i bilo mi je drago što je konačno neko čuo moje molbe i ponudio mi posao. Dogovorila sam se oko sastanka, dala sam svoj broj telefona, ime, prezime, adresu i zakazala sam sastanak taj isti dan u večernjim satima. Usput mi je isto rekla da se ta firma zove Mreža marketinga i da su veoma uspešni, da ću imati i dobru platu i da neću morati mnogo vremena da posvetim poslu. I to mi se sve svidalo. Odlučila sam da odem na taj razgovor, zato što mi je posao stvarno bio potreban. Kada sam stigla na tu adresu koju sam dobila od one žene, sve je izgledalo sasvim normalno. Zgrada kao i svaka druga zgrada od neke manje firme u kojoj sam do tada išla na razgovor. Nisam primetila apsolutno ništa neobično. Nisam ni slutila da će ulazak u tu zgradu totalno promeniti moj život. Kada sam ušla u tu zgradu, sačekao me na izgled vrlo prijatan mladić koji je rekao da će me ispratiti do kancelarije te žene sa kojoj sam se dogovorila za sastanak. Stigli smo do te kancelarije, ali unutra nije bilo te žene. Unutra samo sedeo jedan mladić, veoma krupan mladić. I ispred njega je stajala kamera. Kada sam prešla prag i čula kako se zaključavaju vrata, shvatila sam da sam se našla na pogrešnom mestu i u rukama pogrešnih ljudi, jer je čak nestao i prijatan osmeh onog mladića koji me sačekao. Usledilo je ono najgore. Jedan dečko me bacio na sto, pocepao mi majicu i ostale stvari koje sam imala na sebi. I zatim su se desile neke stvari koje nikad u životu neću moći da zaboravim, a to je nešto što bi najviše voljela i što bi me učinilo najsrećnijom na svijetu. Dečko se uopšte nije obazirao na mene i na moje suze, na moj vrisak, na moje molbe, da jednostavno samo prestane, da završi taj košmar. Za to svo vreme drugi dečko sa prijatnim osmehom je snimao i uživao je u svemu tome. Kad je završio,
svoj, može se reći, posao. Ostavio me da ležim. Dok sam ja ležala i drhtala od iscrpljenosti, bola, stida, srama, on mi je rekao mnogo toga. Ja sam samo čula da ne smijem nikome da kažem za to. Niko ne smije da sazna. Jer ako bilo kome to kažem, on će da stavi snimak na internet. Tada će biti dostupan svim mojim prijateljima i porodici. Ali dotuklo me to kada je zapretio da moram da se pojavim i sutra na ovom istom mestu. Jer ću ostati bez svoje sestre. Celo leto sam provela odlazeći na ono mesto gde je sve počelo. Tamo sam provodila svaki dan, od 7 do 7. Mojima to je izgledalo kao najobičnije, najnormalnije radno vreme. Ali brinulo ih je to što sam stalno dolazila uplakana kući, crvenih očiju. Ja sam to opravdavala time da radim za računarom, da jednostavno to je veliki napor za moje oči. Oni su to prihvatili, ali brinulo ih je to što sam ih izbjegavala, što sam se udaljila od njih, što sam izbjegavala svaki dugačak razgovor sa njima. Jer sam se uvijek sam se plašila da ću popustiti, da ću im ispričati sve šta mi se u stvari dešava. Ali kad god pomislim na to da im kažem, ja se uvijek uplašim jer se setim pretnji i plašim se toga šta bi moglo da se desi moje sestri. A to bi me jednostavno ubilo. Ti ljudi koji su me doveli u tu strašnu situaciju su svaki dan meni pokazivali koliko su oni u stvari moćni, koliko su jači. Na tom mestu nisam bila jedina. Još nekoliko devojaka je prolazilo kroz sve to što sam ja prolazila. Često su mučili neki od nas, tukli, maltretirali, silovali pred ostalima. Čak jedan od vida mučenja je bilo to što su gasili cigarete po nama i po našim rukama. Time su nam stvorili ožiljke za ceo život, koje kad god pogledamo setit ćemo se svega što smo proživjeli, svih tih strašnih stvari. Leto se završilo, ali moje muke još uvijek nisu. Počela je škola, samim tim se moje radno vreme skratilo. Radila sam pre i posle škole. Smanjio mi se i broj mušterija. Ranije ih je bilo i preko 15. Sada ih je manje. Ali bilo ih je toliko da sam jednostavno prestala da brojim. Bilo je dosta noći koje sam provela budna. Teško sam mogla da zaspim, zato što svaki put kad zatvorim oči, ja se setim svih onih mojih mušterija i svih mučenja i maltretiranja. Često sam, kada sam išla na posao, morala da popijem nešto, da bi lakše podnela sve to. Uspela sam s vremena na vremena kratko da pobegnem od svega toga. U školu, u svoje društvo, pričanje sa drugaricama. Usledio je čak i poneki osmeh.
Prošlo je 4-5 meseci od kako je sve to počelo. I ja sam sve više i više gubila nadu da će se bilo šta promeniti i da ću se ja ikada izvući svega toga. Moju promjenu raspoloženja svi su primetili, ali niko nije tome pridavao neki veliki značaj. Valjda zato što sam ja uvek nalazila neko opravdanje za sve. Svi su poverovali u te moje izgovore. Samo jedna osoba nije. Ta osoba je sad meni veoma bitna. Velika upornost te osobe, odnosno moje profesorke, da iz dana u dan imamo razgovore nasamo i da pokuša da shvati šta se to meni u stvari desilo, je meni izvuklo iz onog strašnog pakla. Iz dana u dan smo pričale, molila me da joj kažem šta se dešava sa mnom, pitala me, pričala mi je da može da mi pomogne, samo trebam da je dopustim. Svaki put sam negirala, svaki put sam nalazila neki izgovor, zato što u glavi su mi odzvanjale pretnje, koje su većinom upućene moje sestre. Stalno sam negirala, sve od jednog trenutka kada sam pukla i kada su me obuzele jake emocije. Počela sam da vrištim i da plačem, imala sam osjećaj da ću se ugušiti koliko sam plakala. Zagrlila sam profesorku i samo sam joj rekla da mi pomogne. Ona je bila užasnuta mojom pričom, ali se ipak odlučila da mi pomogne. Naravno, objasnila mi je da nas dve same ne možemo ništa da uradimo. Morali smo da se obratimo psihologu i pedagogu. Meni se to u prvom trenutku nije svidelo, jer sam znala da moram ponovo da pričam nekome tu moju strašnu priču. Ali sam znala da ne postoji nijedan drugi način da se ja izvučem. Skupila sam hrabrost i ispričala im sve. One su naravno odmah bile spremne da mi pomognu i pozvale su SOS telefone. Organizovana je akcija u dogovoru sa policijom i svi iz tog lanca su uhvaćeni i mnoge devojke su oslobođene. Ja sam dobila stručnu pomoć i imala sam svog psihologa. Išla sam na lečenje skoro godinu dana, ali to mi je stvarno mnogo značilo. Jer da toga nije bilo, ja i sad ne bi mogla da ispričam sve ovo što sam sad ispričala. Moju strašnu priču. Na ovaj korak sam se odlučila iz dosta razloga. Najviše zbog toga što želim da svako bude svestan da baš on može da bude glavni akter neke vrlo strašne priče. Najveća greška ljudi je što misle da njima to ne može da se desi. Ja sam imala takav stav pre svega ovoga, pa mi se ipak desilo. Želim prvenstveno da devojke imaju na umu ovu moju priču, jer retko ko ima sreće kao ja i retko ko uspe da se izvuče. Ja sam uspela, ali zapitajte se koliko njih nije.